Da, dakle, nije neočekivano da USKOK ušao, to je samo znak da ono što smo i govorili, slušao sam i sad kolegu Hajdaš Donića kaže ovoga, nešto se to stalno događa. A možda se prije nije događalo jer USKOK nije mogao. Dakle, priča je nezgodna kao što ste sami rekli, ali USKOK i dalje radi svoj posao. Dakle, i USKOK i DORH rade svoj posao. I to je dobro. To je dobro za institucije ove zemlje, to je dobro da se ovakve afere koje su nama, vladajućima, što ste rekli, nezgodne, da se na ovakav način isto tako razrešavaju promptnim reakcijama. Nemam ja problem, dapače, mislim da je to plus za ovu zemlju, da se, kad se dogode ovakve velike afere koje se ne mogu objasniti brzo, da brzo reagiraju neke druge institucije. I ne vidim što je tu loše. Ako je Mirena predsjednica nekada rekao da nije znao za viškove plina, odnosno da nije bio na njih upozoren, da je to zabrinjavajuće. Iz ovih novih dokumenata ispada da ga je šef HEP-a 4 puta obavijestio o tome, a da se nije reagiralo, ni on ni ministar gospodarstva. Pa to ćemo tek vidjeti što se tu dogodilo, jer ponavljam, ako je sve to objašnjeno i obrazloženo, zašto je danas USKOK onda u HEP-u? Onda bi trebao USKOK biti neki drugi. Tako da, pustimo mi da vidimo što će USKOK napraviti, a ne ono što ćemo čitati u medijima. Ono znači nisu vam nezgodni ti mailovi da premijera? Sve je nezgodno. Cijela ova afera je jako nezgodna. Cijela ova afera je jako nezgodna. I naravno da ćemo vidjeti što će se dogoditi što se tiče USKOK-a. Ja vjerujem USKOK-u, a ne medijima. Dakle, medijski natpisi su jedno, a reakcije USKOK-a su drugo. Ovo što je danas USKOK napravio ulaskom u HEP, znači da gdje ima dima, ima i vatre. Tako. Treba li neko voditi ostavku tu po vama? To bi bio nadgovor. Zašto bismo sad radili sve ono prije nego što vidimo što će napraviti naše institucije? Ako je USKOK upao u HEP, nije došao pozdraviti i pitati ih za zdravlje. Znači, došao je tamo da odradi svoj posao. Zar nije samo stvar kaznena odgovornica, da nije politička? Pa prvo ću vidjeti, ja ne znam, možda je USKOK uletio u HEP zbog nekih drugih stvari. Što mi znamo što je uletio u HEP? Možda su... Znači, mi stalno nešto prejudiciramo. Dakle, ajmo pustiti USKOK u koji ja imam ogromno veliko povjerenje u ovoj zemlji da napravi svoj posao. Znači, po vama nema političke odgovornosti. Znači, to ćemo vidjeti da će biti političke odgovornosti. Pa dakle, vidimo kad će se USKOK obrazložiti. Zašto da? To je kaznena odgovornost. Mi sada pričamo o političari. Ja nemam kristalnu kuglu, vidim da ju vi imate. Ja ju nemam. Ja ne znam što misli USKOK. Ja samo znam da je USKOK uletio u HEP. I dobro da je uletio u HEP. A što će se dogoditi i što će USKOK danas na kraju dana reći zašto je uletio u HEP, onda mi možete postaviti to pitanje. Znači, vidimo se na kraju dana. Ja se mislim da se vidimo.